Jeli, što si nastavila s narkomanom? Miljana, što si nastavljala priču s narkomanom? Pa je pokušao u sve to i mene da uvuče. Da, da. Uzmi drogu, kaže Ana Nikolić, smršao od droge. To su bile njegove reči. Darko Lazić, smršao od droge, uzmi drogu, konzumiraj. A ti si posle toga ponovo bila s njim. Aleksandra, ne možeš tako da priča o Tijani i Jani. Drugo, Aleksandra, ne možeš tako da priča o Tijani i Jani. Ti prvo si što posle toga bila sa njim. I posle toga. Ona od kurvanja, jebanja, sponzorstva, Bujanovca, pitanje je da li će da ostane trudna. Pitanje, razvaljena. Tamo, Albanci, ko sve nije u Tursku, ovi, oni, pasoš pokaži, lepo ti je rekao. Pitanje je da li će uopšte da ostane trudna. A kad bude bila majka od, isto od sponzorstva, neće stići da, ni da doji dete, ni da ga gleda. Možda će i njena majka da čuva dete. Drugo, Ana je višestruki prvak savezni, tako da prolazi sve te testove i to što ti pričaš nema veze. A Tijani je momak, nije bio mesec dana, Tijana je bila sa njim u vezi, i to dugo u vezi. I živela sa njim i sve ostalo. Tako da te tvoje priče i te gluposti, bolje ti razmisli šta si radila. Izvestan ubio čoveka, ovde pa pričao da je divan čovek i ovaj isto... Ana četiri puta oborila državni rekord, dete studira na budžetu, na fakultetu. Nego priča gluposti neke. Pa, naravno, kurva proziva normalne devojke da su kurve, razumeš? Nepismena, neobrazovana, glupa, guska. Šta će ona drugo da kaže nego ćerke druge ti kurve? A pogotovo što su prirodno lepše od nje. Ona se izoperisala milion puta. Sve da ne pogađa sam da nisi. Moje čerke prirodne, i Ana i Tijana, vidio si ih, a ova izoperisana, ljubomora na njihovu lepotu i građu. 200 puta pravila grudi, ovo sad će dupe, pirsinzi, usta, obrve, jagodice. Niti su učesnici realitija, niti ste samo nema da se komentariš. Nikad se nisam drogirala. A otkud je zano s one drogirala? Ma ko kaže, bre? Ma ko zna šta je davali, to je ona pričala šta je sve davali tamo. Da bi, pa ne, ona trezvene glave išla tamo noći i noći da provodi s mušterijama. Nisu joj davali drogu. Da, da. To samo drogirana, ako to ne voli da radi, možda radi samo ako je drogirana. Budaloština. Ili mortus pijana. Jesi videla ovo što sam ti rekla malo? Pusti ga. Ja sam rekla ja tebi. Ovo je očekivano, da. Ja sam ti rekla ja dok pak mana kad da. Sad će od tebe da naprave žrtvu, iako nisi, iako si prema Nenadu neispravna. Oni će da što naprave. Što sam sad neispravna? Zato što si ga malo prezvala. To je moj sad. Ma ja se šalim s tim, šta je tebi? Nije to šalim. Mi se tako šalimo, tako da mene zove. To nije šalim. A zašto on priča? Prdne i kaže, sram te bilo, da čuju gledoci kako sam ja prdnula. Kaže, sram te bilo, tačko, a prdi kao konj. Ja? Da. To je samo kad smo jeli pas. Druga je ta, druga je dađi. Ja se šalim! Znaš šta sam joj pričao? Sjećaš u bolnici koliko smo čekali da ono prdnu? Da. Sjećaš? Mi kad smo mislili da je sve super, kad je ono neko čekamo creva, kaže da prdne, što čekamo? Jel se sjećaš toga? Da. Prvi, kad Aca pozove, prvo što pitamo li se desilo. Koliko je to bitno u stvari. On prdi kao konji i kaže, sram te bilo tačko. Zdrav mu je stomak. Da, a što kaže, sram te bilo tačko, što samo braniš njega? Da znaju ljudi da se on šali, a ti ga... I ja se ne, ja se ne šalim. Ajde, pošto se ponižavam i to neću više s tobom, da budem na najnormalniji. Da ti ja ugrizim jednu. Neću više s tobom, da budem na najnormalniji mogući način. Da te ne bih ponižavala. Pa voleli bi neki. Da ne budeš. Molim, kapijat. Što me kao pisao? Čekaj. Čekaj!